I posljedno nešto igramo sa pedepčinom Zanehom, tako da ćao Zaneh. Majko ti moj. Reci pozdrav ljudima. Neću, zato što nisam pedepčina. Laže ljudi, laže, verujte mi, znači Zaneh, Gejak, Henaz jedan mali. Uglavnom ljudi, šta se da pričam, da, tvoj je Marčina, ali on mutan je retard. Amor, amor. Ovaj, uglavnom, ajde pobedimo. Mislim da je bio red. Sad kad pobužimo. Valjda nećemo. Htio sam ljudi da vam se zahvalim, znači svima vama, evo i Zanehu i Amoru što ste prijavili kanal, stari Hannibal kanal, pošto zbog vas je i ugašen. Uglavnom ovaj, šta kažeš ti Zaneh na to što mi je ugašen stari kanal skamovanje? Pa ne, el vidite ljudi da je peder, el čujete kako diše? Otac ti peder! Znači, nevjerovatno. Uglavnom ovaj, pomogao mi je isto također, ako znate ko je Kruška official, on je pre radio intro, onaj Second Life intro kad smo snimali YouTuber UHC, onu sezonu, ne znam da se sjećate. I ovaj, ja mu rekao da reportuje svaki taj moj klip na tom skamovanom kanalu gdje sam ubacio taj intro. I ništa, dobio lik fino 7 copyrightova. Isto sam se javio onim koji su mi pravili montažu, da. Pravili su mi PP montažu dvojica i oni su ga isto prijavili i dobio je tako nekih 10 copyrightera, ja mislim da je to prejako, zar ne Zaneh? Tako da ono, mislim, izdominirali smo, svi ste izdominirali, tako da hvala vam puno još jednom, najjači ste, volim vas i umori se čoveče. Ali da, lagano, nastavljamo na ovom kanalu i to je to, lagana priča, nastavljamo dalje. A easy as bre, as. Koliko sam ovaj samo uzbuđen i happy li, to je zdravo. Eto ga. Ovaj, amor, aj sam njut, brate, da je bilo zanimljivije. Mislim, znam da je vama zanimljivo, ljudi, svakako kad ja ovako serem i komentarišem i to, ali eto, valja malo da se priključi i amor, ne mogu ja samo svojim pederčićem da pošalim se. A jedi govna! E, da, ljudi, razmišljao sam ovaj, pošto, ovaj, ja sam verovao da će kanal da se ugasi kad tad. Ja sam sve klipove sa kanala skinuo pre možda par mjeseci. I ovaj, ćao vrati. I razmišljam sada šta da radim s tim klipovima, da li želite da ih sve ponovo objavljujem ili kako, šta da radim. Nećeš pokupiti. A to će trebati puno vremena, brate, da objaviš te klipove. Neće trebati, svi klipovi su objavljeni odavno. Zato što nijedan klip, pa imam jedno 500-600 klipova već prijavljenih. Prijavljenih, objavljenih, samo trebaju... U ovom kanalu, ovom. Da, samo trebaju public. Odavno sam ja to ljudi prebacio, vi meni napišite u komentarima šta želite, ja ne znam šta da radim. Jer se mene tiče, mogo bi daily naredne dve godine. Ali mislim da je to, ovaj, ne znam, mislim da je možda glupo to. Vi napišite kako želite. I lajkujte međusobno komentare kako bi znao o čemu se radi. Tačnije, šta vi hoćete. Šta bi ti Zane hteo? Ja bih hteo ništa, palim se. Ne, ozbiljno, šta bi ti hteo da objavljam? Pa ne znam, brat, objaviš po 3 klipa ona stara na dan toto. Triple upload, easy. Ne znam ljudi, vi odlučite. Ali svi klipovi su na sigurnom, svi su safe klipovi. Samo što, kažem, problem je što nijedan nije u 60 FPS-a pošto sam skidao sa ovog, ne znam, nekog random sajta. Tako da ne mogu da se skinu klipovi 60 FPS-a nikako, to je to. Kapiraš, Amor? Da, da. Što li kopaj ispod mene da padnem ja u void? I ovaj... To je to. Odlučite, recite u komentarima da znam. I naravno, lajkujte klip. Ako želite da još uvijek snijem sa pederčićem i Amorom, šalim se pederom, mislim. Šalim se. A jedi govna! Šalim se za nek nito malo, znaš da bi te ljubio onako slatko. Eto, ja peder. Mrš u pičku maternu. Oznoji se, mrš. Pa eto, oznoji se kako si se naložio, brete. Znači, naložio si se zato što sam tirakota. Naložio ti se na boga, šalim se. Ne znam, neće to. To ćemo preskočiti. Budite full iron da probamo pobedimo ovo. Ja nisam full iron, djabu. Prošli game smo pobedili, tačnije, da, pobedili smo. Ali leto nisam snima. A, ko je pobedio? Recite mi, ajde, da čujem. Kako oni mogu znati. Matar ti ped, retard.
Inače, ljudi, nemojte da pomislite stvarno ove dezane peder, mi se samo zezamo s njim, ali pederčina ne. Oni samo pederčić malo. To. Ali šalimo se, nije stvarno. Nego... Znaš, Amor, javio mi se lik na Instagramu ili negde tako kaže, je li za nek stvarno peder da znam da li ga blokam, kaže. Majke mi. Ili mi se u komentarima javio. Da, u komentarima ja mislim. Ja kažem, nije, brate. Šta si mu ti rekao? Rekao sam, jeste. I on te bloku. Šalim se, rekao sam nije ove i to je to. Sprednja sam. Naravno kad nisam mršao. Ali spredajte vi za neka slobana da je pederčina. Ne, a meni treba iron na mršu pičku, šalim se. Još mi nisu dali YouTube rank. Ne znam kaj će i ne znam šta se čeka toliko. Već možda 2 mjeseca. Ali nema veze, ide. I onako slabo ja ovo. Pušao sam na Memplex nakon ne znam koliko vremena jebote. Aldo. To lažiš, majmun, imaš 30 godina i smrdiš u sobi. Komentar kaže imaš 30 godina i smrdiš u sobi i igraš Minecraft samo. To je smrdiš komentar god. Smrdiš u sobi. Smrdiš u sobi. Ja, brate, kad sam pročitao... Priključ onaj komentar. Kad sam pročitao to, ja ne znam, nisam mogu dojiti sebi, ali ozbiljno, htio sam da umrem, znači. Kaka budala lik. Tako mlad. Kakav mlad, 30 godina imam, brate. Al kakav lik budala jebot, umro sam. Pa aj sve brate, al kaže 30 godine i smrdiš. I smrdiš. Ne žari draki, to mi je rekao. Žari Jermix. Tu te iđe. Ljudi, umro sam. Što? Pa eto. Ja sam full nylon. Nylon? Ne žari draki. Traži Arone za nekih još 2 minute, ajde, moramo da pobedimo ovo. Znači ljudi, evo, hvala vam još jednom 50 puta, hvala, radite mi šta hoćete, ako kapirate, za uzvrat, mislim. Ne, nemoj za njih je smorio, on je nekako niža klasa. Pa to, dosta je, navikao sam se, to smorila. Moram nešto novo od vas, ljudi, kapirate, da vam se zahvalim nekako. Ali hvala vam, stvarno, uspeli smo da ugasimo to gde je bila retardirana, koji mi je bio uništio ćivot. Dobro, nije baš. Dobro, ali eto, odisio sam se baš očajan. Ivane, 20 sekundi budat. Evo. A kako ne vidim tekstu? Nemoj ti mene... To je dobro, to je dobro. Ovca neka. Oooo, kako je nema, ovo je magija neka, nestala je tekstura za... Evo je, hal dan. To. Evo ga. Ljudi, ne razdvajajte se, alo. Jel idemo mid, brate, jel idemo... Daj mi jedan iron, ali... Evo ti 3 irona za njih. Idemo na plave. Idemo, kakvi su da ih testiramo. Pusti meni ovog. Ne zari trke da si to uradio. Mrtav je. Joj, vi plavih, koliko ih je ovdje, čitim kakvi su. Mrtav je. Dobro je. Uplaši me, čoveče. Ne, brate. Dobre, rešavaj ih. A jebote, sve mi pokradoste, mrš! Znači, pokradoste ko da je lik s nama ovdje. A ne, jes nama, samo je skočio. Dobre. Ajde, za nek ubi tog. Ne, gurn. Pobiješ! Izvini. Ne, ovo ti vraćam za prošli klip kad smo igrali Bridges. Pokrosim je bio sve kilove. Ja to nisam provalio, nego su rekli ljudi u komentarima, tako da, žao mi je. Pušti meni ovog, ovo će biti fora kill, čekaj. Tek. 3 pisa, sređen lik, tako da GG. Daj ovo vam, dobro nije ono vidio. Ovaj se zakampo. Gdje se zakampo, gdje? Sad će njega riješ. Idemo dalje. Dar sek. A da, ti si biserker lagana priča, pa imaš kompa za nek, šta ti? A dobro, napariš njega kompas, jebo te hljepo. Evo mi ga tačno ovdje iznad. Čiči, neće me vidjeti. Ne. To je to. Jebem. Civot, kako lik. Lik, udaram lik, Amor gleda onako. I samo uleti biserkerom onim odrug. E brate, ovo je bilo 20 minuta majnanje, 1 minut fight, brate. Ništa, to je bilo to, ja sam vam uživali, ako je sad like, share, subscribe. Hvala vam puno još jednom što ste srušili kanal, što smo uspeli to, najjači smo. I volim vas, recite nešto za kraj, Amor i Zanek. Ćao. Zanek i peder. Mater ti peder. Come and get it.
We'll be right back.